Svečano otvaranje kupališnog kompleksa u naselju Senjak odloženo je za nedelju dana, ali je već sada sve spremno za početak rada. To istakao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić posle obilaska ovog kapitalnog objekta u pratnji svojih saradnika. Kao što vidite, ovde ima negde oko 2500 kvadrata najpre vodene površine, 4500 kvadrata je pod behatonom i 2000 kvadrata je otprilike pod zelenom. Pričam o ovom delu koji će biti korišćen kao otvoreni bazen. I još 10.000 kvadratnih metara, dakle 2 hektara, 20.000 kvadrata otvorenog prostora, još 10.000 kvadrata tamo zelenila, parkovske površine sa preko 150 sadnica, klupe i kao što ste videli mnogobrojni sportski teren. Mislim da će u ovom prostoru Pirot dobiti jedan od najlepših kompleksa u ovom delu Srbije. Kada se rade ovakvi objekti, uvek ima određenih problema, ali je sve uspešno prevaziđeno. Naravno, kada se radi ovakav projekat koji je vredan skoro 500 miliona dinara i kao što sam rekao 20.000 kvadrata, mora da ima problema. Što zbog nedostatka projektne dokumentacije, što zbog nekih nepredviđenih radova, ali bitno je da je bazen gotov, da je spreman za upotrebu i da će biti ukras Piroćanac. Videli ste da smo obišli i kafić koji je spreman, kao što u pozadini možete vidjeti ogromna terasa koja će biti na usluzi ljudima koji će se ovde kupati. Proverili smo solarne kolektore, rade, temperatura u malom bazenu je već sada 28,2 stepena, ali zbog toga što je ovo veoma kompleksan objekat, mi smo odlučili da ipak 7-8 dana odložimo otvaranje. Otvorenim bazenom upravljaće sportski centar Pirot. Biće zaposlena 33 radnika, računajući spasioci i sve prateće službe. Mi smo po zakonu raspisali sve javne nabavke, ovde će raditi 30-ak ljudi, nešto više. 3 meseca, to je znači sezonski posao. Ljudi su sada na obuci, kao što vidite, tu je spasilačka služba koja će brojati 13 spasioca. Održavanje celog ovog stena, tu je 5-6 čoveka, inkasanti, redarska, noćna služba, bezbednosti, tako da ono što se tiče sport centra, mi smo spremni za početak rada bazena i mislim da pozivamo sve Piroćance dođu ovde od 19 da se kupuju, a mi ćemo im osigurati bezbednost. Radno vreme otvorenog bazena će biti od 10 do 19 sati. Naravno, svi zaposleni imaće mnogo više posla, jer će bazen praktično raditi 24 sata, 7 dana u nedelji i tako 3 puna meseca. Većina zaposlenih ima iskustvo rada na ovakvim poslovima. Mi imamo iskustvo sa zatvorenog bazena, sa gradskog kupališta, to nam je veliki benefit, jer 10 godina na gradskom kupalištu, 7-8 godina na zatvorenom bazenu, nam daje dovoljno iskustvo, ali ipak je ovo objekat gde očekujemo 2 do 3.000 ljudi prosečnog kupača. Kad sam rekao, su uticali na projektnu dokumentaciju da smo smanjili tu dubinu, znate da ovo nije plivački bazen, ovo je bazen za rekreaciju za 2-3 hiljade kupača. Onaj ko hoće da pliva, da trenira plivanje, će na našem zatvorenom bazenu, tako da mislim da smo napravili jedan prelep rekreativni bazen. Svakodnevno će dežurati lekarska služba, anesteziolozi Doma zdravlja u Pirotu, a o kvalitetu vode brinuće stručnjaci Zavoda za javno zdravlje. Vasić i njegovi saradnici obišli su danas sve delove otvorenog bazena, kafić, slačionice, tuš kabine, na kraju i mašinski pogon koji je srce ovog objekta. Potom se Vasić obratio zaposlenima. Sad je najveća odgovornost na vama. Vi ste i lice, i ogledalo, i naličje ovog bazena u narednom. To je ogromna odgovornost. Molim vas da svi shvatite tu odgovornost. Sportski centar je institucija koja je gradska i koja je preuzela odgovornost održavanja ovog bazena. Za vama spasićima je zaista velika odgovornost. Ovdje očekujemo 2000 ljudi, možda i više. Bit će tu svakakvih incidenata, verovatno. Molim vas, budite istrpljivi i kulturni, jer kažem vam, od ovog trenutka ste vi ogledalo kupolište i grad. Ovo smo dugo čekali, pa verujemo da Piroćancima jedno nedeljno odlaganje neće teško pasti. Svečano otvaranje je 18. juna, uz sve planirane programe. U večernjim satima bit će održani koncert grupe Piloti. Već od 19. juna otvoreni bazen u Pirotu radit će svakodnevno od 10 do 19 sati.